Dobrodošli na naš kanal. Naša današnja tema je prevazilaženje neuspeha i verovanje u sebe. Svi smo se suočavali sa preprekama i razočaranjima u životu, ali u stvari nas definiše način na koji ih prevazilazimo. Uspeh ne dolazi uvek lako, a može biti lako. Razmotrit ćemo najpre veru u sebe u videu. Koliko vama vredi da sve što radite rezultira kao potpuni uspeh? Ili koliko vam vredi da nikada više u životu ne doživite ni jedan neuspeh? Koristite tehnologije nove svesti kao gorivo za napredak. Ponekad se može činiti kao da plivate protiv struje, ali baš tu se dešava rast i transformacija. Ja sam Svetlana Novak, vaš predavač na putu potpunog uspeha i vere u sebe. Radimo učenje doktora Grigorija Grbovoja. Naša današnja tema je prevaziđi neuspeh, veruj u sebe. Ako imate problema sa tim ili rešavanjem bilo kojih životnih problema, imate sad mentorsku obuku koja se zove Duhomat, duhovno i materijalno kao jedna celina. Ponudu imate i na našem sajtu, link je ovde ispod ovoga klipa, a pri kraju ovoga klipa ću nešto detaljnije o tome reći. Važno je da zapamtite ovo zauvek, u vas je Bog ugradio samo i jedino uspeh. I to, molim vas, sebi ponavljajte non stop dok konačno vaša svest i logika ne prihvate to kao jedinu istinu. A to jeste precizna istina i to je nešto što je od Boga dato i to nam niko i nikad ne može oduzeti, nego smo mi zaboravili na to. Evo sad se prisjećamo, sad smo dobili primarna znanja, primarne matrice Boga i sada opet učimo, odnosno osvešćujemo šta je to nama sve dato. Neuspeh je bio samo deo našeg putovanja, sada je sve drugačije. Osvestili smo kroz dela doktora Grabovoja da je Bog u nas ugradio samo i jedino uspeh. Ključno je verovati u sebe i u svoje sposobnosti. Verovati u Boga i u svoje rezultate. To je sveto trojstvo vere. Okružite se pozitivnim uticajima i resursima koji vas podsjećaju na vaš potencijal. Pozitivni uticaj, znači molim vas uzmite, učite ova dela Grabovoja, resursi, da imate i knjige i audio zapise i da zapisujete tehnologiju vaše sveske i da se družite sa onima koji isto upravljaju, pa zajedno da upravljate. Znači zaista samo to polje večnosti će vas uvek podsjećati koliko vi jeste veliki, jer ste ćelija u telu Boga i konačno da probudite sve svoje potencijale. Napravite male korake ka svojim ciljevima i nikada ne gubite iz vida širu sliku da ste vi ćelije u telu Boga i da je vama namenjen jedino uspeh, sreća, ljubav i večni život za vijek i vjekova. Vera u sebe je uvek laka sa tehnologijama nove svesti. Zapamtite da vi imate moć da oblikujete svoju sudbinu, a ne da vas nosi reka života i kolektivna svest i oni koji su nam odredili da radimo za platice, da imamo novac, da živimo u ovakvom sistemu u kakvom živimo, gde ratovi izbijaju non stop na nekom delu naše zemaljske kugle, ali to će vrlo brzo prestati i nestati ukoliko budemo zajednički upravljali da stvorimo, znači, novi život na zemlji i to će biti zaista samo život sa jedinim Bogom i svi ćemo imati ogromnu ljubav jedni za druge, jer ćemo znati da smo svi ćelije u telu Boga. Sada to narod ne zna i zbog toga su ovoliki problemi. Obraćajući se Bogu, vi dobijate tačnost i sveobuhvatan sistem. To je sveobuhvatno znanje koje vi imate. Bog rešava sva vaša pitanja. Može da ih reši i rešava ih, ako mu se obratite i verujete u njega. Tokom vremena ćete steći jaku veru u sebe i u svoje ciljeve koje radite po ovim tehnologijama. Dakle, koje su osnovne tehnologije koje treba da primenjujete? Ovih tehnologija ima bezbroj. Ono što ću vam ja reći, to su ove dve tehnologije i to je ono što je donelo rezultate mnogima, dakle može doneti i vama, samo ako želite da odvojite vreme, da transformišete svoju svest, da je strukturirate na potpuni uspeh. Jer ne samo što je Bog nama ostavio program večnog uspeha u našoj duši,
Svest treba da prihvati te informacije od duše i da ih materializuje. Jer ako svest u to ne veruje, onda mi moramo da radimo na strukturizaciji svesti. Brojčani nizovi su najbolji za to zato što su oni već energija Boga i samo se onda radi materializacija. Nije da vi krećete od informacionog nivoa energetskog pa do materializacije. Ovo vam je skraćeni put. Znači, obraćanje Bogu preko brojčanog niza 11981, dozvolite Bogu da vas vodi. On vam daje znanje, to je razvoj. Obratite se Bogu da vas vodi. Morate mu se obratiti. Ako mu se ne obratite, znači niste svojom slobodnom voljom dali pristanak da Bog bude sa vama svakoga trena. Obraćate se Bogu preko brojčanog niza 11981 ili 123707444. To je direktan kontakt sa stvoriteljem. Ispišite taj brojčani niz na papir, A4, postavite svuda oko sebe, u svojoj spavaćoj sobi, dnevnoj sobi, gde imate prilike, tu postavite te brojčane nizove i vidjet ćete da će vam uvek misao ići ka direktnom kontaktu sa Bogom i dobijat ćete ogromna znanja i Bog će vas voditi. Vera u sebe ili brojčani niz za samopouzdanje 517 489 719 841. Znači ovde gde je razmak, posle 517, tu vidite sebe, da ste puni vere u sebe i da sve ostvarujete. I ovde, isto gde je drugi razmak, isto ćete tu sliku videti. I to onda proširite na ceo svet. Koliko radite ove tehnologije, onoliko koliko vam treba, onoliko koliko vam prija, onoliko koliko vi osjećate da možete sebe da uložite u ovo polje večnosti i da izađete što pre na put potpunog uspeha. Naravno, za to je potrebno da se upravlja, rekla sam vam, imate koncentracije u pokretu, u hodu, svakodnevne to koristite, to je lako i uspećete sve. Mentorska ponuda Duhomat, duhovno i materijalno kao jedna celina. Znači, ovo je zaista jedan fantastičan paket ponude. Ja radim direktno sa vama, imate i grupnu obuku, imate i sa trenerima 1 na 1, dobijate veliku vrednost. Sad razmislite koliko vama vredi da vi rešite neke goruće probleme i to prilično brzo ili da te probleme gajite u nedrima i da se one umnožavaju tokom perioda, jer problemi se ne rešavaju sami od sebe. Potrebno je znanje, vera, sada je potrebna i duhovnost i duhovna znanja pretačemo u materijalna znanja i tako sve rešavamo. Dakle, nemojte držati probleme i zadatke tamo negde u zapećku da se razvijaju, nego dođete na obuku i to što pre da se reši, jer vidjet ćete, ne rešava se jedan problem, rešava se x i y problema u vašem životu i u vašoj porodici, ali treba da načinite prvi korak i da dođete na ove obuke koje ulaze dubinski u vašu svest. To ćete vi sami uraditi, mi ćemo vam pokazati kako i pomoći ćemo vam. Znači, vidjet ćete, svi se jako, jako raduju tim obukama i grupnim i 1:1. Znači, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 60725 2929. Možete se prijaviti, možete da pozovete i da se dogovorite u vezi plaćanja. Dakle, sve opcije su vam otvorene. Ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme da oslušate ovaj klip. Verujem da će vam ove tehnologije pomoći. Molim vas da ostavite like, komentarišete, pretplatite se na naš kanal, kliknite na zvonce u desnom ćošku. Želim vam potpunu veru i uspeh u svemu što stvarate. Budite blagosloveni od Boga, svoje dušice lepe i celoga sveta. Dakle, ostavite, molim vas, komentar ispod klipa ako vam se klip dopao. Deljenjem vaših iskustava sa ovim tehnologijama možete osnažiti one koji tek ulaze u svet upravljanja i njima će to mnogo značiti. Svaki mesec ću izabrati najinspirativniji komentar i neko će biti nagrađen vrednom obukom. Na završetku svakog meseca saznaćete ko je srećni dobitnik, a delit ću i knjige. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska s ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ako želite knjige i seminare, pozovite na +381 607 252 929
I molim vas, podelite sad ove klipove i vašim prijateljima iz inostranstva, jer sad postoji transkripcija na mnoge jezike sveta, tako da svi koji su onoliko tražili prošlih godina zašto nemamo transkripciju, zašto, kada će biti prevodi, evo sad imamo i prevode, pa vas molim da eto svima podelite, ko želi naravno duhovno da raste, ovaj kanal i znanja koje ovde delim su potpuno besplatna, ja sam dala 1200 klipova, daću još toliko, samo dajte da se znanje širi i da svi menjamo ovo naše kolektivno polje. Volim vas, poljubac svima.